Pozdrav tebi, Saša i Britkoj sablji Miroljubu. A za mene nema Britka sablja, a? Tupa sablja. Nisam zaslužio. Ti si tupa sablja. Ja tagan. Ja tagan. Imam problem sa drhtanjem ruku. Na koji način da se rešim toga? Pa, govorio sam o tome, ali evo da ponovim. Znači, drhtanje ruku može da bude uzrokovano ukištenjem nerava u kičmi, koji nervišu ruke. Može da bude uzrokovano zbog obolenja nerava. Zato što se nezdravo hraniš, zato što si pod stresom velikim, zato što nemaš adekvatan odmor. Znam jednog čovjeka koji ima Parkinsonovu bolest. On radi, brate, po ceo dan. On se ne smiruje. On nema odmora kod njega. Čovjek radi biznis, ne smiruje se. I onda počne da mu se tresu ruke i onda on stane. I malo odmori i odmah mu bude bolje. I to ga drži tako na dve nedelje i kao mu bude bolje, on opet po starom. Tako da, treba da koriguješ navike, da postojiš kiropraktičara, postoje dobri preparati za smirenje, kao što je preparat Nervi 1. Taj preparat možeš da napraviš sam, imaš recepturu u knjizi doktora Šulca, lečenje neizlečivih bolesti, a možeš da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. To se brzo rešava, prijatelju.